ove subote. Prvu jutarnju kafu pijemo u zaista lepom ambijentu. Mi smo ovde na salašu Zvonka Bogdana. Zvonko Bogdan je naš gost. Dobro jutro i evo prvo pitanje, kako počinju jutra na salašu? To nije teško objasniti. Salaš je odvojen bio od svih ostalih zgrada, kuća i sela i varoši. I ljudi su tamo živjeli usamljeno na jedan svoj način. I osnovna je stvar da čim sunce počne da izlazi, da salašari pravi izađu napolje ispred gonka, ispred ambetuša. I osnovna je stvar da zapale cigaru i popiju rakiju. Tad nije bilo kafe, nije se kuvala i pila kafa, jeli? Bilo je rakije i vine, ko šta je volio, i malo naravno i čašu vode. I najbitnija je stvar da se prvih pola sata sedi i da se ni sa kim ništa ne progovori. Taj prvih pola sata tišine, to je bio ulazak u ono što donosi dan. A odatle dolazi inspiracija, vi pevate tuđe, ali i mnogo svojih pesama. Vi ste u svojim pesmama opevali svoje detinjstvo, prijatelje, rođake, ljude sa kojima ste živeli. Kako je dolazilo do njih? Ja sam imao prilike ne da čitam romane, nego da se družim sa ljudima sa kojima sam živao i gde sam se rodio. I sve te priče i živote ja sam pretvarao u stihove, nisam se ni nadao, ni najmanje da će jednog dana to da prihvate ljudi. Ljudi koji nemaju veze sa salašom, koji nikad nisu ni bili na salašu, niti su iz Vojvodine, ali su prihvatili kao jednu sliku, jedno podneblja koje polako, ali sigurno nestaje. 11. novembra na koncertu čućemo deo tih pesama. Koje su vama pesme negde najbliže i šta ćemo sve čuti na koncertu? Sve ono što sam sakupio na koncertu uglavnom bude jedan program koji ljudi najviše vole i traže, jer prije nastupa ja oslušnem publiku koja sedi i koje pesme ne bismo smeli da izostavimo. I onda dodamo još nešto u tom stilu i tim programom mi prođemo kroz jednu čitavu oblast koja se zove Panonija. A ona je ogromna, ona je od Zagore do Karpata i od Tatra do Balkana. Ta prekrasna ravnica ima puno naroda i puno narodnosti i zato na našem programu uvek bude pisama, pjesama i pesama. Ne vredi plakati je naziv koncerta, da li ne vredi plakati? Sad to je teško pitanje. Pa mislim da ipak ne vredi plakati, ali naravno kad se dobro isplačeš onda vidiš da ipak ne vredi plakati. Treba tražiti i drugi izlaz, malo veseliji. A da bi bio izlaz veseliji, to su uglavnom dođu tamburaši. A ljubav, gde je to ljubav? Ljubav je prisutna svugde. Ona ne mora da bude samo vezana za lepu ženu kao što ste vi, a možda bude vezana i za vreme, i za okolinu, naravno i za muziku. I ona je ovako jedno bogatstvo koje svaki čovjek treba i poseduje u stvari. A da li imate neku rečenicu ili pesmu koju volite, da li imate neki životni moto? Ja imam više životnog moto, ali uspomena na ono i što će vama najbolje dočarati. Evo nek bude jedna strofa od toga. Izvolite. Obzirem se oko sebe, vidim da mi nešto fali, želim stalno prošlost dotaći. Lutam dokle oči vide, tražim salaš moga dide, a znam da ga neću pronaći. Izmiču mi sve starine, lipe riči iz davnine, sebe to ima neki čudan put. Sirotinja tiho plače u budžaku svog života i moli se Bogu uzalud. Ova pisma refren nema, misli su se razastrle svud. U duši mi tuga spava, a da krenem nemam više kud. Ova pisma refren nema, misli su se razastrle svud. U srcu mi tuga drima, a da krenem nemam više kud.